veoma rano izlaze, odmah posle zime. Ne znam da li znate za tako nešto, jer obično ljudi smatraju da gljive dolaze tek tamo juna, jula, mesec i onda zdaje onih nekoliko vrsta i njih, bere. Sve gljiva je jedan vrlo zanimljiv svet, ali i jedan veoma opasan svet, gde možete bukvalno život izgubiti. Znači, postoje delikatesne gljive koje su izuzetno ukusne, ali postoje i smrtno otrovne gljive, gde je recimo dovoljna jedna gljiva da otruje tri odrasla čovjeka. Tako da, ako čovjek želi da se bavi gljivama, bilo da želi da se bavi kao nekom informacijom da zna što više ili bilo da se bavi time da želi da konzumira gljive, mora biti dobro da nauči o gljivama, jer one su kao minsko polje, bukvalno. Ako hodate po minskom polju, a ne znate gde je mina, kako vam je isto sa gljivama. Ako ih uzimate nasumično, a dešava se i takve stvari da ljudi bukvalno nasumično, ako prođe, prođe, i dešavalo su se strašno trove. Prolećne gljive su veoma zanimljive i mnogi od njih su veoma retke, zato što izlaze odmah posle zime. Odmah čim se sneg otopi, one već krenu da rastu. Možeš da uključiti, ali stavljamo. Ovdje imamo sliku jedne gljive koja se zove Hymenophorus marzoulus, ili na našem jeziku ima i narodni naziv Martovka. Ovo je gljiva Martovka, je zakonom zaštićena gljiva, znači ne sme da se bere, zato što je retka. Ona bukvalno, čim sneg se otopi, ona odmah izlazi. I jako je retko ima i treba tražiti njenu lokaciju. Mi imamo sreću da ovdje mi kao gljivarsko društvo smo našli koliko bar 11-12 lokacija ovdje u okolini Niša ove gljive. A verujte mi, na mnogim mjestima ljudi ne mogu da nađu ni bukvalno jedno stanište ove gljive, ali mi smo bogati zato što je, da kažemo, klima u našem kraju takva da odgovara ovoj gljivi. Inače, ona je zaštićena zakonom ne samo u Srbiji, nego u celoj Evropi. Dobro, ima nekih zemalja koje... Evo, možeš sledeći slajdić. Evo te gljive, vidite sneg, samo što se otopio sneg, ovo sam napravio ove godine. Samo što se otopio sneg, ona je izašla. Da li ste znali za ovakve gljive, to je odmah posle snega. Verovatno niste ni pomišljali da po tako hladnom vremenu može i neka gljiva da nije. Inače, ova gljiva je i jestiva, ali eto, ja kao gljivar i kao onaj ko se bavi mikologijom, čuvam ljubomorno tu lokaciju od onih koji bi možda došli, tražili i uništili to stanište i brali za konzumaciju, tako da treba voditi računa, znači da se takve informacije ne objavljuju, jer onda bi nagrnuli oni koji bi brali to za konzumaciju. Ali, kažem, vrlo zanimljivo ti gleda odmah posle zime izlazi. Možeš li ideš na sledeću? Jer jestiva. Jestiva. A u bukovim šumama? Ona, vrati sliku samo da kažu, ona raste isključivo u bukovim šumama. Vidjela sam po listovima. Ali raste i u četinarima na većim visinama. Znači, kod nas ne raste, ali recimo u Grčkoj, u četinarima na višim nadmorskim visinama, ima je jako potrebno. Ali kod nas isključivo, severna strana, severozapadna strana, isključena. Imamo sad jednu gljivu isto koja izlazi vrlo rano, zove se Verpa digitalifornis, ili smrčkovica. Nije smrčak, nego smrčkovica. Imate smrčak, kasnije ćemo njemu, a imate i smrčkovica ova. Gljiva izlazi vrlo rano, inače nije jestiva. Te porodice gljive nisu jestive jer sadrže otrove neke, pre svega girolitrin. Isto tako možeš ići na sljedeću sliku. Imamo tiho verbu bohemiku, to je iz iste porodice smrčkovica. Kažu neke istraživanje najnovije da ima u sebi otrove koji su slični raketnom kulji. E sad, postoje ljudi koji jedu u gljivu i ona je do skoro smatrana jestivom gljivom. Kako su jeli, ne znam i kako se to razvilo njih, ne znam, ali preživjeli su, da kažem. Ali najnovije istraživanje kažu da ona ima, pre svega taj girolitrin, otrov koji je kumulativne prirode, znači možete ga jesti i 10 godina, možete i 20 godina. Recimo, nedavno je u Francuskoj bio slučaj gde su umrli
petro ljudi od jedne gljive koji u jesen izlazi, a zove se Miška. Jedu se 20 godina i umrli su. Svi su pitali zašto su ljudi umrli, nisu našli ništa. I onda su našli u njihovoj jetri nataložen taj otrov. Znači, nije za konzumaciju, jako neki ljudi je konzumirali. Ono što je specifično za nju u odnosu na smrčka koji je jestiv, jeste što ona ima ovu dršku koja se spaja u vrhu šešira, iznutra. Znači, skroz u vrhu šešira se spaja. Dok smrčak se spaja u dnu šešira, znači spaja se s drškom posle. Kompaktno se spaja. Ovo je, vidjet ćete na sledećim slikama. Ovdje imamo sada Pyramidu Ticianu. Ovo je nova vrsta, da kažemo. Skoro je pronađena. To je jedna vrsta hrčka, možnarica. Sam naziv kaže da ona sadrži girometrin. Opasan kumulativni otrov. Znači, možete je kuvati 10 dana, ali taj otrov neće ispariti. Znači, taj otrov nije termolabilan, kao kod nekih gljiva, recimo, postoje gljive, o njima ćemo i kasnije pričati, koji imaju otrove, i otrovne su veoma u sirovom stanju, ali imaju termolabilne otrove i kada ih stavite i kuvate u nekoj posudi, na određenoj temperaturi, taj otrov nestaje. Ovaj girometrin, on ne nestaje, vi ga možete kuvati koliko god hoćete. Ja sam baš danas gledao jednu staru knjigu iz 50. godina o gljivama. Ona je u to vreme smatrana jestivom. Kaže, samo je trebate upariti vrelo vodu. Ali ipak mikologija je jedna progresivna nauka, danas se rade čak i genetske istraživanja, znači da DNK se radi gljiva i mikroskopske istraživanja i sve to potvrdilo da ova gljiva nije za upotrebu. Inače, ovo proleće, to je prvi nalaz Marijane Beše, sad ovo što je naš cvećić. Prošle godine, prvi nalaz smo ovdje našli ovu gljivu. Znači, nije česta gljiva, vrlo je redka, jedan naš član je našao ovu gljivu. Inače, raste u listopadnim šumama, ima belu dršku, malo puniju dršku, šešir je malo slobodan, znači ne, što je mitra, tako zvana se, ne hvata se šešir za šešir. Možeš ići dalje. Evo imamo sada Gyromitru esculentu, koja je isto tako rad je smatrana za jestivo, ali mi sada znamo da je ona sadrži taj otrov. Vidite, ona je malo drugačija od ona, ali isto tako i slično. Izgleda kao mozak, tako. Razlikuje se od one Ticijane, zato što ima krem dršku i ova mitra se hvata za dršku od rozdru, znači ovako se hvata. Kod one prethodne Ticijane, ona je slobodna, ona mitra dole pridiši dršći. I ona raste u četinarima, vidite. Evo, ovdje su ova miglice, borao i svega, a ona prethodna raste u mišićarima. Šta bi mogu još da kažem, znači isto tako taj girometrin ima u sebi i nije dobra za jelo, ali je vrlo zanimljiva za nas mikologe, recimo kad ih nađemo u šumi, veoma zanimljiv nalaz i mi to obično slikamo, to je za nas pozornost. Možeš li sljedeći reći? Ovo je već sad, dolazimo do onih jesenih vrsta, tipičnih za, baš za ovo proleće rano, znači april mjesec, početak, pa čak i pred kraj marta hoće da izađe. Ovo je prilično redka vrsta smrčka, Borhelac stepikova, tako zvane, stepski smrčak, ima i naš naziv narodni. On je redka vrsta, mi smo je našli prvi put ovdje u okolini Niša prošle ili prepošle godine, kako je bilo, ne mogu da se setim, neki od nas smo je našli, ja sam je prošle godine prvi put našao. Ali jestiva je i ona je prva smrčaka koja je izlazila, tih jestivih smrčaka. Kažem, aprila mjeseca, odlično početkom za zima, još uvijek možda nju teško ćete naći, ali sljedeću vrstu koju ćemo možda vidjeti na sljedećem njome, Burkhela esculenta, ili pravi smrčak. To je izuzetan delikatesin, to je onaj koji sada je aktualan, već prolazi, može se naći po negdje još uvijek, ali to je gljiva koja... A gdje ih ima kod nas u Istri? Obično, stanište je obično u šibljacima, bukvalno u bagremu, gdje ima puno trnja, gdje
U voćnjacima starih, u starim vinogradima, znači neobrađenim vinogradima starim. Ona je tu ima. Njena šešir, vidite, kao sači. Za razliku od one koje smo videli ranije, preko kad mi je vitrinu, ona izgleda kao mozak. I ona je sva kompaktna i izgleda kao mozak iz rebrana. A ovdje vidite kao sači. Stepikova, ako možeš malo samo da vratiš prethodnu sliku. Stepikova, ona isto ima izbrazdano, ali vidite, ona ima kao na dola ovako izbrazdano, malo drugačije nego je skulenta. Nema one sače klasične kao ove skulenta, ali vidite kako. A možeš ići dalje. Evo ovdje sam malo maltretirao kornjaču da mi pozira da je slikam sa svršcima. To je bilo pre 2 godine. To je Morchialis skulenta i kaže, veoma je ukusna gljiva. Pravi da bi kada se recimo u Francuskoj, Italiji, ljudi uzimaju godišnji odmor kada smrčak počne da raste, da idu da beru 200 evra kilogram, znači da počne da odmora. Na što li liči ukus, da li možete sve ću da nam uporediti? Ne znam kako to uporediti. Ne znam s kime da vam uporediti, ono na svoj ukus ne ima, ali je izuzetno. Kao tartuf, recimo, što je specifično, sjela tartuf. Veoma cenjena, možete da vam mislite kad imam toliko Francuz i Italijani sede da vam uzim godišnji odmor da ih straži. To je sa njih delikates pravi. Dobro, ne može se uporediti sa tartufima, tartufi su dosta skuplji i sve, ali po ukusu izuzetno. E, sad smo došli do sarkosfere koronarije. To je ljubičasta krunašica, takozvana, veoma lepa gljiva. Znači, ona izlazi iz belih loptica koje su bukvalno šuplje, znači imate rod gljiva amanita, on izlazi iz jajeta, ali to jaje je puno, unutar njega se nalazi neoformljeni šešir i tako dalje, to se iz njega izlazi, ali ova gljiva izlazi iz loptica koje su šuplje izlazi, i onda se raskupne i ovako razcveta, i veoma je lepo sa slikanjem i veoma lepo, obično rastu četinarima, Marijan je našao. Često ima svoju lokaciju da ih nalazi po parkovima, ovdje ih ima po Nišu po parkovima, možete ih naći. Eno vam da likoslovljenista. Inače, veoma, veoma je opet. Veoma opet. Znači, nije jesti, ima nije sve da se jede, niti kuvane, niti pogotovo ne steča. Inače, veoma retka i na crvenoj listi, znači, retke. Srdeče. Jednostavno, nema je tako puno retke se nalazi. Ja želim potvedim. Ovdje u parku, u prirodi nije teško da se pokušu tu po parkovima, ovdje po Nišu po parkovima se može naći. Jako retko se nalazi negdje izvan prirodi. Možeš isčitati. Ovo je jedna isto tako zanimljiva gljiva. To je Cordyceps militaris. Ovu gljivu sam ja našao u ovoj fotografiji. Našao sam je pre 3 godine. Inače, ovo što liči na kamenčić neki, ovo je u stvari larva. Larva, da. Larva dube. Znači, ova gljiva... Ova gljiva je veoma lekovita. Veoma lekovita. Naprimjer, u Kini ih uzgajaju i veoma je skupa. Veoma je skupa. Za nas je veoma retka i teško nalazimo. Ja sam je tad prvi put našao pre 3 godine. I onaj ko ne zna, on bi verovatno ovo gori skidao i onda bi, eto tako, to bi mu bilo možda zanimljivo, ali ispod je ono što je najzanimljivo. Obično izlazi ili iz larvi, ili izlazi iz samih buba koje su pre toga zaražene i bukvalno ono umrlo te zaraženosti, onda iz njih izlazi ta gljiva kada uginu. A koliko je meni ta gljiva? Sad ne znam koliko je vredna. 2000 evra kilogram. Ono su gradovi, ali imaju u Srbiji jedan čovjek ih uzgaja, veše na Dravima, kako je, na... Da, ne znam, ja mislim, da, uzgaja je u Srbiji jedan čovjek isto. A zašto li to raz, u lekoviti Srbiji? Ne mogu da sedim da li je na Larvama ili... Kancer, mislim da je kancer. Larvama, znači na Larvama. Na Larvama se uzgaja, baš zbog toga jer je jako lekovita lečenja, on zna i to je bolesti. Ovo je bilo za mene nalaz odličan da sam našao u krasnoj šumi. Na
to je kao neki prirodni citostatik, pretpostavljam, s obzirom da je mali, yes. Protiv mali. Yes. Yes. Pa da, verovatno se ponaša kao prirodni citostatik. Nešto kao kartilago, hrskavica, ajkula. Ima sličnu funkciju. Tu smo malo ovako jedno skočili, izvinjamo se. Da, zajedno mi zajedno možemo da... Ajmo. Možem dalje proći. E, ovo je nešto što mi pivari jako volimo. Evo ga, to je i ovdje doneli smo ovaj dan, smo vam doneli da vidite. Znaš što vam ovo liči, a? Šta biste rekao? A dobro, znate, vi koji ste bili na štandu znate. Ali vi, znaš što vam liči onako na prvi pogled? Na hleb, na pogled. Na kolač. Na kolač, neki kažu na pulpen, onda kad izađe vidite kako je. Na pulpen. Tako, kao pulpena bude kad izađe onako. Ali jeste vam mnogo ukusna. Ima prilično jak miris, evo da ću onda pogledati ako hoćete jedan ja. Poželjeti. Ima prilično jak miris, jer sadrži neke kiseline koje... Mnogo šal miris, ima pogledati. Evo je posebno miris, ovo je malo specifično. Možete deci da date da pogledate se to detom da bude. Još i još. Ona sadrži određene kiseline u sebi koje se eliminišu kada se piva kuh. Mora da se kuva minuti, 15 minuta. Nekih 15 minuta i onda ta kiselina izlazi iz njih. Ostavite mi da se ovo hladi. Evo slike od danas, ko hoće da pogleda. Znači, to je od danas. U prelet. Koja najčešće ali prelet. Na vrbama i na to pogleda. Trenutno je njeno vreme. Znači ako pošetate tvoje tišave, odete malo niže. I ako nađete drvo koje je već veliko, staro i koje već odumire, možete vrlo moguće da nađete i jer je ona parazit. I jestive su, čak. Da, jestive, sad sam vam još niste čuli. Nisam. Znači mora da se prokuvaju 15 minuta da ta kiselina iz njih izađe. Dobro. I onda stavite da se raširite i da se cedite i raširite da je do 15 minuta da se ohlapi skroz. Posle možete ih spremati kad ugodno. Hoćete. Kao šnicle, vidim. Kao šnicle, moja žena ih čak spremao u kubus i stavlja, to je kao meso. Boga mi, moj muž ne bi rizikovao i ja ću da dobijem. Sad mi kažem, ako onda raste na vrbama i na to polama, ali može se naći i na svim ostalim. Jako često ja se nalazim na šljivi, ne znam gde su još nalazi na ljudi, ali znači izlazi na svim lišćarima, većinu lišća. Bio i Jamie Oliver, on je spremao specijalitetu tog žutog pilaka. Na, ozbiljno gledala sam na seko je sa drveta, pa su onda spremali. Baš sam gledala na televiziji. I on je neki šnicel u nekom sosu, nemam pojma. To je žuto bilo. Ili šumsko bilo, tako ga mi je odlično. Eto, vidio da naučiš nešto. Šumsko bilo, jer je kao piletina. Ja mnogo volim. Može da je. To je još jedan s nekih izmice. Evo, ovo je bilo jedna prilično redka, isto sad u proleću, ovo sam isto našao negdje pred 3 godine, mislim je bilo isto. Jako redko se nalazi, on se nema Lantinus šeferi. Nema narodni naziv, znate, u Srbiji malo krive imaju svoje narodne nazive, zato što ta kultura, ljubav i prema gljivama nije toliko raširana. Mislim, ljudi da, vole gljive, ali beru samo 5-6 vrste, njih poznaju i nemaju to neko šire znanje o tome. Tako da mnogi gljive, te koje malo odudaraju od toga što ljudi znaju, tih 5-6 vrsta, uglavnom nemaju narodne nazive. Tako da ih mi prepoznajemo po latinskim nazivima. Ova gljiva znači raste obično na jasenu, na brestu i javoru. Ja mislim da je bio brest drvo kad sam ja ovo našao. Neki autori kažu da je jestiva dok je baš mlada, ali drugi svi kažu da je veoma gorka i da još ne postarimo da je totalno gorka i žilava i tako da nije. Ali jedna, kažem, retka vrsta, ne nalazi se tako često. Jako, evo ja sam godinama, samo sam jednom našao, samo godinama se bavim gljivarstvom, bar je nisko zna. Većina njih, neki njih nikad je ne nađao, evo ja sam imao sreću da je naći. Možeš ići dalje. E, ovo je vrbovača, imam ovdje. To je Lentinus tigridus. Tigridus, verovatno, predpostavljate zbog ovih šara, kao tigar, kao... Leopard. Tigar ima pruge, breška. Leopard ima te šare, tigar ima pruge. Inače, ova je bila smatrana jestivom do pred nekoliko godina.
godina, međutim, otkriveni su u zadnje vreme nekim istraživanjima da imaju neke otrove i uopšte ih ne preporučujemo zelo, čak kažemo da ih uopšte ne trebamo ljudi. Obično, kao što i naziv kaže, je na vrbi. Obično je nalazite na vrbi i krve, nađete i sada ime, evo, ovo je sad ubrano, bude jako pun, bukvalno. Drvo je prethodno se, može se sledeći. Da li neke životinje to jedu u dječjoj školi? Da, ima u tog, ima neke životinje. Ima, recimo, ima jedna zabluda da kažu, puš jede tu gljivu, pa će je jesti, ali puš ima određene enzime koje mu omogućuju da jede čak i one najotrovnije gljivu. Ali mi te enzime nemamo. I onda, recimo, može puš da jede s, s uživanjem, ali, ali mi jednostavno ne možemo da stvarimo to i vrlo je opasno za nas. Ali, kažem, životinje hoće da jedu gljive. Recimo, kornjače jako vole gljive, ali samo da neđe ne možete ne za svaki se možda da se ovo je Polyporus flammosus ili škripac. Jest i gljiva, evo, našli smo da tu su njih dvoje, kako beš imena sa mladim? Milice i Mladen. Milice i Mladen, oni su nam domeli ove gljive danas, hvala im puno. One su sad isto tako aktualne, Polyporus se zove, vidite, oni imaju pore kao sitne, kao, vidite kako, tač, bukvalno rupice sitne. Sad ćemo to da vidimo. Inače, izuzetno ukusna gljiva, jedna od najukusnijih po meni, kad je mlađa, ali ako stari, ako bude žilava, tvrda, onda je ona gorka, žilava nije uopšte dobro zelo, a kad je mala, onda je mala. Kako, pošto vidim veliku sličnost između one otrovne i ove, kako ih razlikujete? Dajte mi ove, ako možete, ove, gde su one? Zbog dece, kada budemo na teren izašli, evo. Imaju vrlo veliku sličnost. Dajte mi ovo, sad ćemo pokazati. To je jako važno da možete prepoznate. Vrlo lako. Gledajte. Ajde, gledajte vi, deco. Malo na svetu ću da dođem ovdje. Vidite, ova gljiva izgleda slično, tako? Da, vidite slično. Ali ova gljiva, vidite ima listiće. Evo. Vidite listiće? Da. Aha. Pogledajte ovo gljiva. Ova gljiva nema listiće. Rupice. Ona ima samo rupice. Kao suđerast kimono. I jako od ozbi izgledaju. Znači, ne iskusan gljivar, mi to možemo zrao, gledati. Mislim da je to ništa gljiva, ali vrlo je bitno biti temeljan, kada vedete gljive, vidjet ćete ovdje, ova gljiva ima listić. Mogu da pogledam tu otrovnu sada, to pozadi? Evo, listić. Smem da pipam? Možete, evo, i ovu da pogledam. A, dobro, dobro, baš one bazidije se vide. Misli se na one od ozdo slikovito postavljene. Aha. Inače, taj škripac ima baš specifičan miris. Da, da. Da se razlikuje. Da, klasika, ono baš. Da. Da, listići, listići, znači to su listići, baš listići. Evo, ozdravna. Ali kažem, eto vidite, to su, kasnije ćemo imati mi predavanje još, neki predavanje ovim kasnijim prolećnim gljivama, a ja sad govorim o ovim ranim koje su sad aktualne, da možemo one koji kreću posle maja meseca, to će verovatno neko drugi držati, ne ja. Ali vidjet ćete koliko ima sličnih vrsta gdje imate recimo jako otrovnu, bukvalno smrtonosnu otrovnu i veoma okusnu i izuzetnu gljivu koje su veoma slične. To će u nekom od sljedećih predavanja. Zato gljivama ne sme da se pristupi površno. Ako pristupite površno gljivama, onda ste u velikoj opasnosti da ugrozite svoj život. Evo sad kažem, ako gledate ovo samo ovako, od ozgo šešir, vi ste u prilici da malo pogrešite. Možete da ugrozite svoj život. Ali ako pogledate sve, recimo, ove obe gljive rastu na drvi. Znači ove rastu. Ali ako pogledate samo ovu razliku, listiće i pogledate ove suđe rastu od ozgo. Kiva. Da, himenin. I onda ćete znati da to nisu dve iste vrste. Da su to različite vrste. I lako ćete ih prepoznati. Dobro, idemo dalje. To je ispravljeno za Polyporus. Ovo je Entuloma setimum. Ona je isto tako aktualna sad kreće. Ona je, narodni naziv za ovu gljivu je šljivovača. Jedan moj drug kaže, naziv obećava, pošto on voli šljivovaču. Ja kažem, nije tačno. Ima malo lučka s tebe,
imaju mlečnu melu, tako šljivarke, nisu ne. Ja, iskreno, ja ovu gljivu znam i ja je berem, to jest ne berem je, nalazim je često, evo i Marija mi isto nalazio često, ali ja je nikad nisam jeo. Ali jestiva, je i jedu i drugi puno, ali ja je to jednostavno, pored tih svih vrsta drugih koji mogu veoma ukusnih i delikatesnih da se naberu, mene ova gljiva toliko nije privlačena. Ali znam da ljudi recimo baš uživaju njoj čijestiva je takozvana šljivovača, ima još jedna vrsta koja je jestiva, znači ovo je rodnje malo opasan, da kažemo, tu ima par tih vrsta koje su jestiva, ali ima neke koje su veoma opasne. Recimo entoloma simulatum ili olovasta rudoviska, ona je nemo prolaća, tako, ona je uglavnom jesen, da. Ali to je isto iz te porodice i ima sličnosti, znači, dosta ima različno boja od ozdu i tako dalje. Ali ta gljiva je toliko otrovna da sam ja skoro čitao u literaturi da ljudi požele da umru kada se otrovi s njom. Toliko su mučnine i teški bolovi, da kaže, izuzetno teško. A i sad, kažem, treba biti oprezan sa ovim entomologom, jer iz te porodice ima vrlo, vrlo otrovnih. Imate i entomologu Cliperatum, ona je globovača takozvana. Ja sam u globane malo tamni šešir, nisam stavio sliku i ona je jestiva i nju ljudi beru. Ali ja ću čisto da znate, to je sad akte, ovo kažem, to su te kronične mjeste, može da je. Ovo je gljiva koju mi ja volim, iskreno. Isto je jestiva, zove se Agrocinea agnerita ili jablanovača, narodni naziv. Ona raste na banjerima jablana, to je topole, vrste topole, i raste u velikim količinama. Znači, jestiva je, posle termične obrade, vidite, zanimljiva je, ima malo prste neki tu, raste obično u usjenima, na banjevi i raste u velikim količinama. Međutim, u neke istraživanje u zadnje vreme kažu da ona sadrži, ja mislim, belančarima, tako marijane neke, koje su teško razgradile kada se jedu, pa se ne preporučuje baš neke enormne količine da se jede, da ne bi došlo do nekih komplikacija. Mada, ljudi ih jedu, jako puno, to je gljiva koja se uzgaja u celom svetu, samo neko od nas. Čak, evo, Marijan je dao skoro informaciju da su i stari Babilonci, odakle, i Rimljani uzgajali ove gljive, još u ono vreme. I zaista je ukusna, izuzetno ukusna gljiva, ali opet mali oprez nije nalazio. Znači, jablanovača ima je sad aktualna, možete je naći. Može dalje. Evo, kao cipre karpose, ili Đuđevača gljiva, ona raste obično isto pored šuma ili s nekim isto tako šiblje gde i tako dalje, tani voćnicima. Sada je aktivna, inače vrlo cenjena gljiva, ljudi je vole, spremaju je na sve moguće načine i ima je puno sad, baš u ovo vreme. I lako se prepoznajete, ima malo petu podršku, malo je specifično, lakše prepoznati da kažemo petu prste. I evo, imamo i ovde šampinjon, ali je ribatski šampinjon. Znači, ovo je Agaricus pestris ili ribatski šampinjon. Vi znate da šampinjoni mogu da se kupe u prodavnici. To je gajeni šampinjon, to je isto ta vrsta, ali taj gajeni šampinjon može biti malo problematičan jer se taj materijal na kome se zasađuje dosta prska i nije baš najzdravije, ali ovako iz prirode kad izvedete, onda je zaista. Inače, raste na livadama i ima je dosta kad podbude, imaju proleće, a imaju i jesen. Jako puno, sad bi trebalo već da krene, mislimo je još naši jaj, nisam našao još uvek, ali trebalo bi da krene uskoro ako malo bude kiše i malo. Znači, izuzetan ukus, ono su roze, listići od rozno, ima mali prstinčić, neko stavlja prstina, bude tamnije krem, bude listići kad malo ostari gljiva. Inače, nema visoku držku. Imate u odbornici isto jako otrovne gljive. Ljudi to ne znaju. Imate Agaricus santoderma koji je jako otrovan. Stomašno problem pravi kao velike. Inače, on se razlikuje od ovog šampinjona. Razlikuje se po tome što on
u dršci dole, u dnu drške ima žutu, prosto fluorescentnu boju, isto tako ako potrljete šešir, on će dobiti žutu boju na sebe. Ovaj kad potrljete, on nema. Može li tu? To pričate otrovne, znači otrovne po žute. Ovo je jest, on nema to žutilo na sebi uopšte. Ovo je meni jedna od najomiljenijih biljeva, što za slikanje vrlo je zanimljiva, inače postoji narodni naziv za nju je Vernjavčić, ona je Vernjavčić, ili neke zovu Njoštarka ili Đubretarka, to implicira da ona traži veoma humusno zemljište, da ima puno, da ima puno hranjenih sastojaka da bi ona izašla. Inače, ova biljeva je samo ubica. Bukvalno, ona izađe za jedan dan, jako brzo izađe, traži puno kiše, recimo ako bi bilo 2-3 dana kiša kad je ovako toplo, to bi izašlo odmah tako ovako u 5-6 komada izrađa, ali međutim, čim malo sunce, istog dana već počinje da vidite da proces autolize, znači počinje da odumire, ona počinje sama sebe da duša. Nekada su u srednjem veku ovu biljevu koristili za mastere, zapisane. I onda kada taj proces autolize se završi, onda bude totalno crno. I onda su to stavili, koristili kao mastere, pisali knjige i sve ostalo sa njim. Inače, biljeva je po meni jedna od najboljih biljeva koje postoje. Iskreno, ja nju najviše cenim od svih biljeva, ali je jako teško je nabrati neku količinu, jer ona brzo izraste, ali bukvalno za jedan dan je i nema više. Kosa za teko, za teko. Da, ako si u tom trenutku, znači najsigurnije je kada padne kiša dva dana, odmah izađete i imam veliki dobrih jestri, izuzetan kvalitet, delikates pravi. Za mene je jedan, možda i najukusniji moć. E, da. Inače je veoma lekovit, to sam zaboravio da kaže, dobro je manje na pocetju, snižava šećer, prirodno, šećer u krvi. Oni koji imaju problema sa šećerom, čak imaju u prahu, ima u ovim zdravim hranama, u apotekama, imate da kupite prah, onaj baš za šećeraše, jer ono smanjuje prirodno šećer. Kažem, veoma zanimljiva biljeva za slikanje, veoma zanimljiva biljeva za kao modelo. Eto, to je ona. Ne mislim da biš, došli smo je ovo. Najgledaj, da li znate, da li neko zna koja ovo je? Lisičarka. Profesorka zna, ostali vi znate, evo, znate koje će zove. Ostali ne znam. Ovo je lisičarka. Ili Cantharellus cibarius. Ova biljeva je do nas jedna od biljeva koju uglavnom većina ljudi ovde zna, koji i ovde zna nešto. Biljeva zna i ljudi je bilo. I čak za prodaju i tako dalje, postoji otkup u našoj državi za to, ali to je biljeva koja raste, znači i raste u četinarima, raste u lišćarima, sada uskoro se očekuje da ona već počne da krene. Inače, biljeva je izuzetna, cenjena biljeva, ima još jedna forma ove biljeve koja je Cantharellus palens, ona nema tako žut pigment kao ova, mama one svetlije boje. Dosta i šešir, i drška, ali u suštini to je ta ista vrsta i, kažem, biljeva koja je izuzetna, izuzetan ukus ima, nije ima neko nas. Možete to da kažem posle za ovo za tebe? Sada da kažem, ok. Evo ja ću vam samo reći ono koliko ja mogu da...